Dobro jutro, neradnici. Neki od nas moramo da ustajemo u pola 4 ujutru da bi stigli na takmičenje na vreme, da spremimo sve što je potrebno. Ja ne vidim na oči, mnogo mi se spava. Spakovao sam se, još par stvari samo treba da spakujem, tako da idem to da završim i polako da krećem na autobus u sred noći, pošto imam autobus u 4:15. Katastrofa. Evo da vidite u koje doba noći ja moram da krenem za Beograd. I posle mislite da je lako biti organizator. E pa nije lako. Znači još nema 4, a ja već polako, ali sigurno idem ka autobuskoj stanici. Ima poneki automobil, mada slabo. Čekamo crveno, jer nećemo da kršimo zakon, pogotovo ne kad snimamo, a i pogotovo nekad voze ovako, tako da čekamo zeleno. Inače je dosta hladno, osim što sam umoran, što sam neispavan, isprezavam se usput, tako da to je super kombinacija. Ako hoćete neki put da probate, ja vam izrazito ne preporučujem, ali dobro. I evo, još par metara do čuvene kragujevačke autobuske stanice. Čuvena autobuska stanica Kragujevac, čuvena po tome što pre nekoliko godina neki vandali su reorganizovali malo i promenili redosled reči gdje je pisalo Kragujevac, da piše jedna nepristojna reč koja počinje sa K, završava se na C. Tako da po tome je poznata autobuska stanica. A poznata je po tome što sa nje svaki put polazi jedan od organizatora speedcubing takmičenja u Srbiji, a to sam ja. Tako da i ovaj put stižemo tu i polako polazimo. Idem da kupim kartu, da sačekam autobus, pa se vidimo dalje. 20 ljudi je došlo ovdje u 4 ujutru da bi nam onda rekli da taj autobus danas ne vozi. Tako da možda ću da kasnim na takmičenje, a i put će skuplje da mi izađe nego što sam planirao. Tako da, odličan početak. Pola 7 ujutru je. Stigli smo u Beograd i sad laganim koracima idemo ka matematičkoj gimnaziji. Za malo da prespavam izlazak iz autobusa. Mnogo mi je bliže od autokomande da idem nego dobe nove autobuske i za malo da ne izađem kod autokomande da se uspavam. Samo sam primetio da ljudi oko mene izlaze i otvorim oči i vidim kod autokomande, sam zgrabio stvari i izleteo iz autobusa. Ali dobro je. I nakon više od 17 sati pešačenja, planinarenja, susreta sa divljim životinjama i preskakanja raznih prepreka po Beogradu, stižemo na našu konačnu destinaciju. Evo, tu smo. To je mesto okupljanja visoko inteligentnih štrebera poput nas. Poznatije kao matematička gimnazija. Mislim da smo malo poranili. Ovdje je zaključeno. Možemo sa druge strane da uđemo ovdje preko parkinga, međutim izgleda da niko nije došao, ne znam kako smo uspjeli da poranimo s obzirom da smo skoro sat vremena kasnije krenuli nego planirano. Tako da pošto još uvijek nema nikog, nećemo da se preskačemo ovdje preko ograde.
ići ćemo na jednu od hranilica ovdje za ljude takozvanu pekaru, da kupimo nešto da jedemo, pa dok se vratimo, nadam se da će i ostali polako da pristignu. I drugari, nabavili smo hranu po iznenađujuće pristupačnim cenama za Beograd. Tako da sad se vraćamo do matematičke gimnazije da čekamo ove slepce, pošto su mi rekli da za jedno pola sata tek dolaze. Znači ne znam šta ću da radim pola sata. Šta je to? I dalje čekam ove budale da dođu. Prošlo je jedno 20 minuta, njih i dalje nema. Nažalost, žao mi je što moram da kažem, ali najveća budala u organizacionom timu ovaj vikend neće biti sa nama. Pozdrav ovom prilikom za Promija, koji, da vidimo, sad je 7:25 u subotu ujutru, tako da verovatno je na nekom ispitu ako mu držimo palčeve. Ne može da dođe ovaj vikend, nažalost. Ali šta je to? Idu. Konačno. Evo, na što sam spao tokom Aleksine i Đoletove vladavine u Srpskoj Kubing asocijaciji. Dali mi spisak za kupovinu i da idem da kupim. Eto, vidite vi. Znači, katastrofa. Ja nemam reči. Što zatvaraš? Reći, što? Da te, ne jeba. Ne znam, možda hoću, možda neću. Pitanje je sad. Sad kad padne sve dole da se ubijem ovdje, sad. Što mrzim, nikad ne vam da zatvorim ovdje. Đole uči da zatvara kutiju. Ovako. Aha, radio sam kurir, brate, za jednu pizzeriju mjesec dana. Ovo sam rekao da me ne mogu reći. Vidiš kako staje. Iz drugog pokušaja. Tako je. Pizzu je dobro. Nije. Evo ga. Bravo. Nju nisi dobro zatvorio. Nemoj da mi izazivaš, molim. Prestani. Molim. A ja, Michael Jackson, hi, ajde. Michael Jackson, ajmo. Ajde jedan moonwalk, ajde. Ajde moonwalk. Neće moonwalk, kako? Da pitamo našeg novog delegata kako je proteklo do sad ovo takmičenje. Znate kako, zadovoljan sam trenutno tokom ovog takmičenja, ali mislim da može mnogo bolje. Naprimjer, volao bi da imamo manje ovog gospodina ovdje u prvom redu. Razumete? Ali sve ukupno bih rekao da je celokupno ovaj događaj i ovaj projekat završen sasvim zadovoljavajući. Kako završen, još prvi dan traje. Biće. Što se tiče para, sve smo potrošili, imamo 0 dinara kao i uvek. Mi ne umemo baš sa parama u posljednjih 2 godine. Sve je to počelo lošim odlukama u organizacijnom timu, znači loši saigrači naši, da po navodnicima saigrači su doveli od toga da mi sad budemo u minusu, znate kako. Određeni ljudi. Aleksa, predsjednik Srpske Kubing asocijacije, je podneo zahtjev za kredit, nažalost, da bi mi imali para za kafić posle, ako me razumete. Tako da, uzeo je 5000 dinara na 12 mjesečnih rata da bi imali kako da isplatimo, ako me razumete. Kamatna stopa samo 62% od zeleraša, tako da rešimo sve.
Dakle, mi ćemo da častimo svaki slučaj, znači 15.000 će da im platimo. To je to, dobri ljudi neki, znači, samo 62%, to je danas okej. Dobro, to je to meni. Ali imate vi nešto dodati na ovu temu? A gdje je pečat? Nemo para. Nema plati, nema niko, svi daju otkaze, evo Ćimović prvi. Smo dali promjenih 80.000 da vrati deo. Tako je, dali smo promio da vrati njegove studentske dugove. On je tokom svojih studija, uglavnom na drugoj godini, sredinom druge godine, ušao u velike dugove kod narkomanskog kartela Lava Frajla. Od njih je uzeo na zajam kilogram čisto krvnog kolumbijskog kokaina, ali ga je među vremenu izgubio. Znate, taj dan je žurio na ispit, pa jebi ga, znate, kako ostavio kod kuće, policija našla, oduzeli ovo, i sad je u dugu od nekih 1000 eura. Mi smo rešili to da mu refinansiramo i eto, to je još jedan trošak koji mi ne možemo da pravdamo u budžetu naše asocijacije. Mogu da vas pitam za komentar nakon takvog poteza asocijacije, kako se vi osjećate da on ne dođe na ovo takmičenje? Znate kako, platili smo trošak jako dobrih ljudi. Ljudi, znači, zarađuju svoj novac, sad kojim putem, ja neću to da komentarišem, to nije za mene, ali svako treba da zaradi svoj hleb za svoju porodicu na način na koji on to najbolje ume, da li to kokain, trava ili svaki posao, to nije naša stvar. Mi smo taj dug isplatili, na promiju da se više ne zajebava, znači samo da uči ispite narednih 20 godina studira, nijedan ispit ne propušta i to je to. I njega bih te ovim putem da pozdravim i da pošaljem poruku i da mu želimo svu sreću na 36. polaganju Ove godine, naravno. koja je počela pre manje od mjesec dana. Pa da, znate kako, promi svaki dan imam bar jedan ispit minimum, pošto njegovo školovanje ipak se školuje i za doktora, i za pravnika, i za programera u isto vreme, tako da naš promi će uskoro zarađivati 1200 eura i bit će na birovu jedno bar godinu dana, to je sigurnica, ali bitno da on polaže sve ispite. To je to što je da kažem. Hvala vam. Hvala puno. Ok. To je bilo to za prvi dan. Solidni rezultati, podijum u petici. Zanemarit ćemo da je to bilo pošto je Čumić otišao pa nisam imao nikakvu konkurenciju za 3. mjesto. A sad smo stigli u smeštaj koji je vrlo blizu matematičke gimnazije i na prvi pogled deluje prilično dobro, mogu da kažem. Ovdje nam je kuhinja, čak i svetlo dopalim pošto se ništa ne vidi. Šta je ovdje? Ok. To je već bolje. Imamo ogledalo tu. Imamo lampu, imamo ugovnu garnituru, stočnić, trpezarica, kuhinjica, frižider koji je prazan. Prekinuo me Đole pozivom, treba da idemo da se nađemo, idemo na piće, nego čas onda samo da prođemo kroz apartman, kupatilo, svetlo, evo ga svetlo, kupatilo, veoma lepo, mogu da kažem, pristojno. Stavim samo ranac, imamo televizor, imamo pogled na ulicu, tako, i imamo stepenice, uz koje moram mnogo polako da se penjem. Hop. I jao, zaplašio se. I imamo gore na spratu veliki krevet, malo ovdje za sedenje, ogledalo i to je to. Ovo je, kažem, prilično lep smeštaj, s obzirom na lokaciju, na cenu, ne žalim se uopšte. Tako da, ovo je super smeštaj, zadovoljan sam. Sad ćemo da probamo da ne padnemo iz ove stepenice. Hop. Idemo dole. Tako da to je tur apartmana, sam sam ovdje, pošto su svi ostali naravno iz Beograda, iz Pančeva, svi su tu blizu pa im ne treba smeštaj.
Tako da, sam noća spavam ovdje, mada ono, bukvalno samo ću da prespavam ovdje i ujutru u 7, pola 8 odlazim. Završio sam. To je ta faca. Što je to? To je taj pogled. Sam. Idemo na piće trenutno i neka budala vozi ispred nas. Neki retar. Ajde. Na sred centru, draga. Znači, ako on je najgori vozač u Beogradu, ja evo ne znam. Saksirate se, malo. U nekom Audiju, ne, šta je ovo? Snimu tablic, snimu Pa tablic. snimam da znaju da ide u budalu. A ne mogu ja snimati. Pogledaj ga, gledaj ga. Ima 150 konja više. Da ja nemam para, platim kaznu, on ima. To je druga razlika. Što mrzimo ovu srednju traku. Znači, i s jedne i s druge strane mogu da ne jedem. Možda smo na životu. Da li će broj neko što je? Lagano! Si snimio ovo? Jesam. Ovo će šaljemo policijskoj upravi. To sad će ga cenjati. Jo. Ima posle moj vlog da koriste kao dokaz na sudu. Ti kažem. Sad ga cenju 50 evra, brate, kazna je veća. Šta je bre ovo? Ovo je dalje Beograd. Ha? Ovo je dalje Beograd. Pa. Ne, si vidio Mitrovićevu kuću? Ne. Žički dvorac, gledaj lepo. Vidio sam nešto, za Jine sam bio vidio, znao za njega. Jej, ti možda nešto da vidiš. Možda skrećeš. Gledaj se da. Ti vidiš ovaj Beb. Aha. Stop izgleda. Aj bre, ovo sunce Ali pije. to mu je kuća. Dobro, to Brate, brate, ima kraljevskih porodica koji žive u manjim kućama. To samo plac, koliko košta ova lokacija. Da, prvi je dvorac, čovječ. Dobro, Šta? lepa kuća. Pa je što lepo, ali nepotrebno. Šalo na stranu, lepa. Znači ne znam ko ima prednost, ako ću ja samo doći. Nemoj ovo da snimaš. Evo, kasno već ste vidio, mora da isečem iz vloga. Dobri. Hoćemo kat. Ako me mrzi da editujem, onda ubacim sve, pa šta ti radiš? Ovo Aleksija, no? Našeg. Ne znam snimaj tamo. Vrat, snimak. Ovdje mesto ispred njega. Ajde. Mrzi me tamo. Kažem tako. Stigli smo negde, ne znam gde. Tek ćemo saznamo, ništa nam nije rečeno. Pozna nas lično Mitroviću kuću. Lično, Mitro. Idemo kod Mitrovića, a? Da, idemo kod Mitra. Rekao da... Ali ne A futbaler. neki reality da snima. Tako Tako je, pravimo SCA Zamisli. reality. Rubik's reality. TRR, brat. Speed Cubing House. Ono, pa Speed Cuberi u kući. Kavica psa. Alo! Evo, parkirali smo. Koje su tvoje table na autu? 2762CV. Onda nije, samo sam ispred nekog A6. Malo sam ga pipnuo, pa zato pitam. Šalim se, ajde, evo. Tu smo, ajde. Ćao. Ajde. Ne zaboravim da se ovo otvori prozor. Ja moram. I vratili smo se sa pića na koje smo išli. Iskreno da kažem, ja ne vidim noći, iako nije toliko kasno, tek je 7 i nešto, pola 8 koliko već ima, ali ja ne vidim noći, tako da odav da se istuširam i da legnem i da spavam vjerojatno jedno 12 sati bez prestanka. Tako da, to je bilo to za ovaj prvi dan, pa se vidimo sutra. Dobro jutro svima. Trenutno je 7. Ja sam spavao noćas 11 sati. Tako da sam prilično odmoran. Idem polako da se spremam. Pa počinjemo drugi dan. Ok, za 2 minuta krećem u matematičku gimnaziju, samo sam još dve stvari htio da vam pokažem. Prvo je ova majica, znači SCA,
Srpska cubing asocijacija. Ovo je Aćim pravio za nas organizatore, tako da super je majica i ovo je vez, nije štampano, tako da ovo neće da se skine tokom pranja i slično. I pozadi piše prezime, tako da mi organizatori imamo sada ove majice. Ako hoćete i vama da napravim, možda ostavit ću link dole u opisu gde možete da kontaktirate Aćima da i vama napravi. Super su majice, stvarno su odlične. I još jedna stvar koju sam da vam pokažem, koju nisam primetio juče, koju sam primetio jutros, dođite vamo, ovdje na zidu. Vidite šta imamo? Opa, nije Rubikova kocka, ali je kuboid 4x4x1. Tako da je, mislim, ispalo veoma primjereno da ostane u ovom smeštaju tokom takmičenja. Tako da to je to. Spakovao sam se, ovo neko đubre da ponesemo. Tako da idemo i stižemo matematičku taman u 8. Vidimo se tamo. Šta da vam kažem? Danas ista priča. Ti snimaš vlog? Da. Snimao sam ti kad ti slagao tamo. Kakav zalazak sunca. Sunce. Ali jesi to je zapravo to ti je zagađenje sve. Te boje. Ja stvarno ne znam da će svi ovi ljudi nedeljom. Ono. Smartić. Kako rade parking senzori u Smartu. Ne. Gurneš ruku pa zgepeš pa kad napipaš žiz da će te ne piše. Ja sam vamo levo studirao. Eto jedno od znamenitosti u Beogradu. Mesto studiranja Alekse Radovanovića. Montažni objekat, brate. To sve za... U škutiju neku. U škutiju neku. Ja, sjebao sam bio retrovizor. Pa si kupio novo? I kupio sam masku. To li je maska od drugog retrovizora, pošto ovaj nisam sjebao ništa. Ovo ima rupu, treba popuniti rupu. To je rupa za mrtvi ugao, a ja nemam šansu za mrtav ugao i tako. Pokažem kako je dobar retrovizor. Šta je dobra muzika? Šta si mu uradio? Ne mogu da ulazim, to je bodna tema i vrate, sad sam već umoran, krenuću ja plačem. Sad ću biti crveno. 5, 4, 3, 2, 1, okej, neću. Viš to u gradu kad ćete ćeš, kad su upali za tramvaje crveno, posle 3 sekundi je dizam automobil. Ovdje malo duše. To su ti neki caki. Što ja pričam za tvoju ulogu, a ti čutiš? Ne znam.
Ja ne znam kakav je tajming semaforima u Beogradu. Ništa ne znam ja. Ovo je dobro, osjećaš kao da se vozimo, brate, ono, obalama Italije, na muziku. Nema ovdje ništa, brate. Evo ga, konkurent Jankoviću. Da. Janković je konkurent. Realno, Tehnomanija je jeftinija, ali realno je gora. Tu je najbolji, ne znam, ona Tehnomedija je okej. I... to je to. I kupujem, prodajem i okej. Zavisi, ako ti nuvanjaju neko govno, brate, iz Rumunije, onda ti... Ništa mi se ne sviđa video Beograda. Što nije ni Beograd. Ne sviđa se ni meni. Ovdje sam bio... Delta City ti je ono, bukvalno kraj Beograda. Ovdje sam, posle Delta City ja sam produžio možda 2 puta u životu. Tako da sad ne znam ni gdje smo. Ako se snupamo, ne znam ni koga da zovem, brate. Da li isti broj policije u ovom delu grada i sve. Imaš još 300 metara do tamo. Kako će kući se vrati? Ja ne znam za tebe, ja znam kako ću kući. To te boli kurac. Kako ćeš ti, to je tvoj problem sad. To je patka, nije svoj. Stigli smo... Valjda. Tu je negdje. Jesi siguran? Nisam nikad bio. Pa pre mjesec dana, otkud znam. Ja sam sigurno da je ovo negdje, mislili smo se zajedno, čemu? Glavna autobuska... Ne, ovo je... Sjebali smo se. Da, pa ja znam da je bila ranije negdje. Imam još 3 km pravo. Kako bre, šta je još 3 km? Čuti, pa znao sam ja da je ranije, brate, nešto nisam, brate, nehro. Provozamo se malo, brate, i grad. Ne znam da smo. To je lepo, dobro. 3 km dalje ili 3 km nazad? Nazad, da. Nazad. Prema civilizaciji. Da je kad tamo ostavite... Brate, vidi. Eto gdje smo, brate, vidi. Ovo je neko selo. Evo ga McDonald's. Znači ti si vlogovao ovo i danas kad si ulazio u salu i jučer kad si izlazio iz sale. A vlogovao sam još kad sam dolazio ono jutro kad sam šetao 5 ujutro kroz Beograd. Pa šta da vlogujem na takmičenju? Ne znam kako se deremo na decu, kako nam se deraju. Jeste, ali uzmi da vlogujem će kažeš šta snimaš, uzmi džadžu, uzmi traži sudije, uzmi prozivaj grupe. Ajde, nemoj zabavati, kako te. A Đole bi to, on bi popizdio. Ono je njegova, da. On bi spizdio. Ja, što sve ja mora? Pa to Đole. Znam, ovo je Jankovića konkurencija, da smo pokazali. Evo ponovo. Ne budemo sigurni da ismo nešto postali. A da Janković ima ovdje Gigatron, onda bi njega reklamirali, ja šta mu radi. Neće otvara Gigatron Jankoviću za sljedeći put u selima. da bude Gigatron. Ima Gigatron Delta City. Možda, verovatno, nema. Nećem se. Okej, znači mi smo rekli će mogli pre 15 minuta da budemo na... Evo vidimo i Tehnomedija ovdje, samo nema Gigatron. Mi smo mogli pre 5 minuta da budemo na stanici, ali smo odlučili da nećemo. Autobuska stanica je tu. Ok, evo nas nazad u Kragujevcu. Konačno sam stigao. Naporan vikend kao i svaki put, tako da ja da čekam da legnu večeras da spavam. Tako da to je to. Eto za ovaj vlog čisto odjava iz Kragujevca. Pa se vidimo vjerojatno sljedeće godine, tamo u februaru. Pozdrav svima.